Moskva i Minsk ostaju posvećeni jačanju integracija. NATO prebacuje teroriste sa Bliskog istoka u Ukrajinu i povećava sajber napade. Ruska zastava vijori se i u oslobođenoj Kleščevki. Američko oružje već se koristi za civilne ciljeve u Rusiji. Vojni obaveštajci Ukrajine umešani u teroristički napad u Krokusu, potvrdio direktor Federalne službe bezbednosti. Evropa se priprema za rat sa Rusijom, preispitujemo ulogu Mađarske u NATO. Nikaragva će glasati protiv ove rezolucije koju je predstavila Nemačka zato što ona ne doprinosi miru i pomirenju, već ona bi mogla samo situaciju da pogorša. Zaista je nečuveno da postoje dvostruki standardi na zapadnom svetu koji bukvalno nemaju granice. Znači, žrtve smo manipulacija i oni se koriste da se proguraju političke agende i neki konkretni interesi zapadnih zemalja. NATO je bombardovao ovu teritoriju, prouzrokovao je na hiljade ranjenih i mrtvih u bivšoj Jugoslaviji. On je bio oružje Zapada da izvrši invaziju i uništi druge zemlje u svetu, ostavljajući za sobom razorenost. Imam pitanje da li će oni podržati i sponzorisati rezoluciju o genocidu koji je počinjen od strane kolonijalnih snaga u Americi, brišući milione ljudskih bića sa lica zemlje i uzimajući njihove minerale i resurse da bi se na Zapadu bogatili. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Jovan Romanić. Ovo su aktuelnosti. Čuli smo i videli predstavnicu Nikaragve koja je bila veoma oštra prema Zapadu i prema njihovim stavima. Komentarisat ćemo tu temu večeras u aktuelnostima. Gosti su Dragan Kasmanović, pukovnik. Dobroveče. Dobroveče. Profesor dr. Dragan Škobalj, ekspert za energetiku. Dobroveče, profesore. Dobroveče. I Saša Borović, analitičar. Dobroveče. Dobroveče. Pre nego što krenemo razgovor na ovu temu, da vidimo šta je rekao gospodin Benzija na istu temu. Ну, во-первых, я хочу сказать, что сегодняшнее голосование было провальным для инициаторов этой резолюции. За нее проголосовало меньше членов Совета Генеральной Ассамблеи, чем не поддержало эту резолюцию. Мы предупреждали соавторов до голосования, еще в то время, когда они только начали продвигать свой проект, что дело для них может кончиться плохо. Это не будет беспроблемное принятие, это не будет консенсусное принятие, это обнажит раны геноцидов, которые не были упомянуты таковыми у многих стран, где такие события происходили, и что это откроет ящик Пандоры, потому что мы не исключаем, что теперь, увидев, что инициаторы не послушали предупреждений, многие страны, у которых случались события, гораздо, может быть, даже более масштабные, чем те, которые происходили в бывшей Югославии во время, и в частности в Боснии во время гражданской войны, что они выйдут с подобными инициативами. Я ничего не исключаю. Я говорил сегодня в своем выступлении, что, например, Генеральная Ассамблея никогда не осуждала геноцид, который осуществила нацистская Германия на территории Советского Союза и вообще на территории Европы, от чего пострадало огромное количество советского населения и европейских стран, в частности Сербии. Поэтому сейчас, после того, как некое негласное понимание о том, что мы больше не будоражим эту тему, было нарушено, а мы приняли в свое время резолюцию, которая устанавливает 9 декабря как день поминания всех геноцидов, которые происходили в истории человечества. После того, как это понимание было нарушено, я не исключаю того, что сейчас будут другие инициативы схожего характера. Господин Боровичу, что се може очекивати после ових догађаја, везаних за резолуцију? Једне вичу, отворена Пандорина кутија, бачене карте на сто, свако показао своје лице. Видели смо и представницу Никарагве која је neočekivano oštro reagovala po pitanju Zapada? Pa ako su neki do sada imali dilemu da je Srbija poražena i da je izgubila ovu bitku, juče su mogli da vide da Srbija ni malo nije poražena. Da je predsednik Aleksandar Vučić govorio nešto što je retko koji lider sebi dao mogućnost da o nečemu na taj način toliko otvoreno govori, da optužuje zemlje koje su bile ko sponzori na silu. Čak i neka zemlja koja je bila ko sponzor je glasala ili je bila neutralna, nije htjela da glasa. Juče je praktično razotkriveno sve ono što mi možemo da govorimo o globalizmu. I ono što je ova televizija govorila o globalizmu, svo licemerje
sve ono što smo mi svi mogli da budemo odavde svedoci i da shvatimo kakvo licemerje vlada ovim svetom. Videli smo da živimo u svetu apsurda. Videli smo da su, nažalost, Bošnjaci, milioni i njih 600.000, progutali ovu udicu. Zašto su oni progutali ovu udicu? Pa progutali su je jer je Nemačkoj bilo potrebno da opravda ćutanje na genocid u Gazi. Nemačka ne može da okrivi Izrael iz dobro poznatih razloga, jer je Nemačka bila genocidna i ostala genocidna država koja je ubijala Jevreje, Srbe, Rome i sve one koji nisu bili deo nacističke zemlje, odnosno imperije. I sada imate situaciju da je opravdano ubijanje dece u Iraku 500.000, da je opravdano ubijanje civila u Siriji, u Libiji, u Gazi, opravdano, sve je očišćeno. Očišćeno je sa pričom o rezoluciji. Ali ne čude mene svi oni koji su likovali juče u Sarajevu, oni koji su likovali u Evropi, u celo ovoj priči i ovoj rezoluciji. Mene čudi da smo imali jednu opozicionu priču, patriotsku, koja se nije oglasila. Očekivao sam od pokreta Mi, na primjer Nestorovića, da će organizovati protest ispred Nemačke ambasade. Očekivao sam od DSS-a da će organizovati proteste. Očekivao sam juče na ulicama proteste protiv ambasada. Nisam očekivao da će, i hvala im na tome što su juče izašli i ipak uzdignute glave sa zastavom prolaziti kroz Beograd. Nisam to očekivao jer sam mislio da ćemo ipak ne samo pored proslave svega toga što rezolucija nije uspela, nego da ćemo malo otići onaj deo protesta, da ćemo otići ispred ambasada i pokazati im šta mislimo o njima. Ono što je meni zanimljivo u celoj ovoj priči je da su se ovde sakrile nekoliko stvari. Prvo se sakrio masakr u Gazi nad muslimanima. Ajte, izvinjavam se što vas idemo na jedan deo govora na Benzije vezano za predsjednika, pa ćemo da nastavimo razgovor. Gospodine predsjedniče, reč ste dali uvaženom predstavniku Srbije. Sada bih želeo da vas podsjetim da to nije neki uvaženi predstavnik Srbije. On je predsjednik Republike Srbije. I ja mislim da je trebalo da to priznate i da mu se obratite prikladno, da ispoštujete njegovu funkciju. Čuli smo kako je gospodin Benzija prekorio predsjednika, što predsjednika Srbije nije nazvao pravim imenom i pravom titulom. E sad, u tome postoji jedan problem, a problem je što se mnogi na zapadu plaše šta će ovo do čega će da dovede i koga bi sve ova rezolucija i ovakav odnos mogao da ujedini. Спасибо большое. Спасибо за то, что есть возможность приехать вечером, поговорить неформально, пообщаться. У меня после переговоров с нашими арабскими друзьями была такая большая встреча с членами правительства. Говорили как раз о моем визите к вам. Практически по всем направлениям прошлись там и по промышленной кооперации, по энергетике, по сельскому хозяйству, по вопросам безопасности. Наверное, полправительство было. Некоторые приедут, завтра будут участвовать в переговорах. А те, кто завтра, те, кого не будет здесь, те все передавали вам большой привет и пожелания благополучия Беларуси. Много сделано нашими коллегами за последнее время при непосредственном вашем участии, при поддержке. Но мы сегодня и завтра все это обсудим, в том числе и вопросы безопасности, которым вы уделяете постоянно большое внимание. А здесь тоже есть о чем поговорить. Все у нас стабильно, все складывается благополучно. И здесь поговорим, конечно, и об учениях, о второй фазе учений. Это связано с прямым участием наших друзей, коллег в военной сфере, вот в этих
мероприятиях. Ну, в общем, у нас очень большая поездка, и я очень рад, что удалось приехать именно сегодня, чтобы спокойненько, и, используя вот это как бы неформальное время, поговорить по всем этим вопросам. Gospodine Boroviću, prekinuo sam vas u pola rečenice. Da, pa ja sam samo teo da dam cijelo epilog. Validacija autoševinizma koje je juče mogao da se vidi na pojedinim televizijama prozapadno orijentisanih je nešto što je pokazatelj kompletne nervoze svega onoga što im nije prošlo, pogotovo nemačke rezolucije. I ono što bi samo dodao je da je 21 nevladina organizacija iz Srbije učestvovala u svemu ovome, koja je finansirana ukupno 25 miliona evra u prošloj godini. Zato je potrebno što pre zabraniti rad nevladinim organizacijama u Srbiji, kako ne bi likovali, kako ne bi pravili nove organizacije poput Otpora i svih onih stvari. Definitivno se nalazimo u 1936. godini. Definitivno svet se deli na pola. Definitivno ponovo granice prelaze preko Srbije. I definitivno Treći svjetski rat i svega onoga što nas očekuje je uvertira upravo juče bila u Ujedinjenim nacijama. Samo sam ovo hteo da kažem, kako bi uspeo da probam da utičem na ljude u Bosni i Hercegovini, na muslimane, da se opamete, da shvate da su im Srbi komšije i da se ne upecaju ponovo na ovu udicu koju su im bacili zapadne sile. Gospodin Škobalj, ako pogledamo sva ova dešavanja i pogledamo posete predsjednika Putina Kini, Belorusiji, najavljenu posetu Severnoj Koreji, da li zaista vidimo podele u svetu, kako ekonomske, tako i vojne? A podele su ogromne, jer ova takozvana okultna oligarhija je izgubila mir. Ona hoće sve. Taj model se društva ruši. Neoliberalni koncept kapitalizma silazi sa scene, a novi model još nije došao. On će doći kad se formiraju institucije BRICS-a. Oni ne žele okultna oligarhija da dijeli moć. I ona će da je zaziva požara na bilo kojoj tački zemaljske kugle. Ovo nije Treći svjetski rat. Ovo je po meni globalni rat. I kolega Borović, koga ja uvažavam, ovo po meni nije ni 36, ali možda i 39. Pa, tu je. Jer oni sada imaju namjeru da urade ono što je Hitler uradio 1941. godine i organizuju Evropu. Tu će da gurnu Nemačku koja će po ko zna koji put da odigra negativnu ulogu u istoriji. Znači, definitivna je podjela na takozvani kolektivni istok u kome su čvrsto uspostavljene veze među Ruske federacije, Kine, Irana i Sjeverne Koreje. I tome gravitiraju druge zemlje. To će uskoro biti 5 milijardi ljudi. To njih tišti. A druga stvar, što oni prijete sankcijama? Oni mogu da prijete sankcijama možda na 14-15% čovečanstva. 85% će biti pokriveno novim asocijacijama, kao što su Šangajska organizacija za saradnju, BRICS i jedan pojas, jedan put. Jedan pojas, jedan put gravitira 140 zemlja. Jer ovaj teror se više ne može trpiti. Afrika je to pokazala. Oni čas posla obori vlade. U kako vi to suverenosti govorite? Pod formom demokratije, ljudskih prava i sloboda. Mene brini ovaj potez koji su oni uradili po pitanju Srebrenice. Pa valjda je taj proces završen. Pa to nije bio genocid. To je bio zločin. Ali niko nije ni analizirao koji je zločin bio u Bratuncu. I dokazano da je poginulo 3.500 ljudi. Ovdje se licitira ciframa, ošto da to nekome treba, a ja tvrdim da to treba okultnu oligarhiju. Evo samo jedan podatak. Prije mjesec i pol dana ili dva mjeseca Bošnjaci, Srbi i Hrvati su se dogovorili oko izbornog zakona. Čak su Bošnjaci i potpisali to. Nakon 7 dana intervenisao je američki ambasador Murphy
i rekao ovo ne važi. Ali to mnogo posjeća na ono što radio Cimerman 1992. godine, kad je rekao Ali Izetbegoviću da ne prihvati onaj dogovor koji su napravili u Portugaliji sa Kutiljerom. To je ista šema. Oni nemaju novih ideja, po svaku cijenu hoće da šire požar. Po meni, ovo je jedno stanje vrlo, vrlo opasno i mi moramo, ovo što je kolega Borović, da se homogenizujemo i da vidimo šta nam se to u društvu radi. Ne možemo mi dozvoliti da djelimo stalno korektivno, ajmo da djelimo preventivno. Dugo ovo traje, jer mi se sjećamo da je 5. oktobar, po mom skromnom mišljanju, bio državni udar ili narandžasta revolucija. Previše to dugo traje, rovare previše dugo. A ako budemo slijepi posmatrači, onda nam se ne piše dobro. Ali postoje izlaz iz ovoga. Mi sami ovaj problem, ja to javno govorim, ne možemo da rešimo, ali evo, vidjeli smo kakvu smo veliku podršku dobili od Ruske federacije i Narodne republike Kine. Prvi put je Kina glasala, ona je stalno bila suzdržana, ovaj put se izjasna za nas. Pa to nam je sasvim dovoljno. Ja mislim da se mi moramo hitno da preorientišemo i da vidimo da svoje mentalne sposobnosti i sve prirodne resurse stavimo na scenu, povežemo se s ovim dvijema zemljama i to je dobitnička kombinacija. Rekli ste da dolazimo u opasnu situaciju. Još jedan pokazatelj tako opasne situacije se nalazi i s druge strane okeana, pa da vidimo o čemu se radi. Take a look who's in the room. This all comes from the DOJ and the White House. It's an attack on Biden, who's mentally unfit. He's mentally unfit to be the president of this country. It's an attack on his political opponent. That's all it is. Biden, the walking dead man, is the perfect sacrificial front man. And the globalists are popping their champagne because their wildest, most outrageous policies are being dutifully carried out by a man whose days are clearly numbered. Plummeting poll numbers, deep unhappiness across the country, rising costs, world wars. Biden and his handlers are acting like nothing like political animals. S jedne strane imamo, naravno, predsjednika Lukašenka, Putina, predsjednika Sija, sa druge strane Trump, Biden i političar koji za sebe kaže da je u ovom trenutku najpopularniji na svetu. Da vidimo ko je taj. Yo entiendo que los políticos argentinos en su mayoría sean de escala liliputiense, o sea, intrascendentes, desconocidos y con cero brillo internacional. No es lo que pasa conmigo. ¿Sí? Digamos, lo que pasó en Davos, lo que pasó en CIPAC, la etapa de Time. Digamos, a donde voy es una sensación. De hecho, soy, digamos, el político más popular del mundo. Podele zaista postaju neverovatne od kako kaže Milei, senzacionalnih izjava do senzacionalnih pojava, kao da je to suština politike. Do druge strane, ljude koji zaista ozbiljno razmišljaju o budućnosti. Ovaj trenutak, da li je 36. ili 39. Kako vi vidite? Koja god da je godina u pitanju, očito brod svjetski ide u pogrešnom pravcu i ja se bojim da će neodgovorni pojedinci koji rukovode mnogim zemljama u ovom trenutku i koji su na čudesan način došli na te položaje, umjesto da budu visoko odgovorni, da budu baš taj nekakav krem u smislu kompetentnosti, vizije koju imaju, pojavili su se ljudi koji su stvarno potpuno nedorasli tim ulogama kojima se nalaze. Mi vidimo da je ono što je osnovni segment Zapada, ta propaganda, to predstavljanje, preuzelo primat. Znači da je najvažnije kako se neko predstavlja, a ne kakva je suština njegove politike. Ja sam uvijek pristalica onoga, po plodovima njihovim poznaćete. Znači da vidimo kakvi su rezultati svega toga. To je baš ogroman raskorak između onoga što se medijski predstavlja i onoga što čini suštinu njihove politike. Znači vidjeli smo u Argentini da je čovjek koji je showman, došao je za predsjednika, normalno koristeći neke ekonomske i druge probleme koje ta zemlja ima. Kad vidimo isto u Ukrajini ko je došao za predsjednika, znači da je došao jedan komičar koji je i sada glumi jednu predstavu koja je, nažalost, za njega komedija, tragedija za ceo ukrajinski narod.
možda u ovom trenutku baš možemo najbolje da vidimo tu neku razliku između tih konstruktivnih i tih destruktivnih sila, odnosno onoga, onih koji u ovom trenutku pokušavaju da nađu racionalne odgovore na velike izazove pred kojima se planeta nalazi i onih koji jednostavno plivaju na svojim snovima pokušavajući da daju nekakav medijski odgovor i svemu. Ima još jedna stvar koju ne smemo da zaboravimo. Da mnogi događaji koje mi pokušavamo da okarakterišemo sa geopolitičke tačke gledišta, pokušavajući da unesemo neki racionalni element, uključujući nas ovdje, mislim, vrlo često su izložene nekim unutrašnjim faktorima koji su vezani za unutrašnju politiku. I da mnoge stvari koje se ispoljavaju u međunarodnim odnosima u stvari su posljedica neke unutrašnje politike gdje se neke grupacije bore za nekakav svoj primat, a to ima posljedicu na spoljnu politiku te zemlje i možda na međunarodne odnose. Tako da moramo zaista detaljno pratiti šta se dešava u kojoj zemlji, u njenoj unutrašnjoj strukturi, da bismo mogli razumjeti neke stvari koje jednostavno u ovom trenutku izmiču svemu što je racionalno. Znači, izvinjam se, gospodin Kovač, ali spominjete stalno racionalne odluke, racionalne lidere. Da. Mogu li oni da spreče dolazak 41. Ako već pričamo o tim godinama, 36. 39. 41. se približava. Mogu li oni to da spreče? Ima ono što je vezano za ličnosti. Znači da ljudi sami svojim nekakvim ličnim kvalitetom, svojom vizijom doprinose. Ali ja sam i pristalica ovoga pogleda o procesima dugog trajanja. Znači, vrlo često ljudi sami ne mogu uopšte ništa da utiču. Evo, mi smo svedoci smo ove rezolucije i ja se vraćam na Nemce uvek kao naše zaklete neprijatelje. Znači, u Nemačkoj ne postoji elita koja bi došla, a koja bi bila blagonaklona prema Srbima. Znači, to je dugoročni proces koji traje vekovima i on se ne može izmeniti ni u jednoj generaciji, a posebno kad ne postoji volja za to. Tako da, tu se nalazimo na splet nekih okolnosti. Kažem, mi smo geopolitički neprijatelji, recimo Nemačke. I oni su naši veliki dužnici, a i mi njihovi. Mi smo im dva puta srušili snove o Rajhu i u Prvom i u Drugom svjetskom ratu. Oni su prvi put iskoračili iz svojih okvira 99. godine intervenišući, kršeći sobstveni ustav protiv Srba. Prema tome ne treba da imamo nikakvu iluziju. Kad je pitanje našeg doživljaja ove rezolucije u Srebrenici, ona može da bude i šansa za nas kao narod da jednostavno shvatimo u kakvom međunarodnom okruženju živimo i kakvi su te druge zemlje sa druge strane. Ako naše zgražavanje ili naše razočarenje određenim glasanjima ili svemu tome završe samo na tome, mi smo gubitnici. Ali ako mi iz toga izvučemo pouku nešto za buduće vremena i naše buduće postupke, to će biti dobro. Jer ja ne mogu da razumijem da bi mi posle onakve odluke i glasanja Francuske sutra mogli da kupujemo Rafale kao avione. Znači, mi kao država moramo jednostavno raščistiti ko su nam prijatelji, ko su nam neprijatelji. Ako to uspemo, rezolucija je imala svoju svrhu i mi smo iz nje izvukli veliku pouku. Da. A da se uzdamo u te lidere, da će oni nešto promeniti, ja čisto sumnjam. Mnogi se u te lidere, izgleda, i koji su u njihovom društvu, više ne uzdaju njih, više nemaju poverenja. Jedan od njih je i gospodin Orban, koji nema više ili polako gubi poverenje u sam NATO pakt. Венгрия проводит переоценку своей роли в НАТО, поскольку не хочет участвовать в военной миссии на Украине. Такое громкое заявление сегодня сделал премьер страны Виктор Орбан. В Брюсселе, по его словам, сейчас думают над тем, как вступить в конфликт, определяются, в какой форме альянс мог бы в нем участвовать. А в западных СМИ активно готовят для этого почву, запугивают население мнимой российской угрозой. Венгрия же остается в стороне, поддерживать действия альянса на Украине она не намерена и ищет для этого юридические основания. Ведется серьезная работа для того, чтобы понять, как Венгрия может быть членом НАТО и при этом не участвовать в конфликтах за пределами территории Альянса. Это то, что венгерской дипломатии надо решить. Мадерская, на челу с господином Орбаном, я ясна, директна и види ситуацию, у которой се налази, и види ситуацию, до которой может дойти. С другой стороны, постоят земли, которые, изгледа, едно виде, друго раде. Една от них е Литвания.
Закупку зерна в России вновь начала в этом году русофобская Литва, ранее прекратившая этот вид импорта. Вильнюсские борцы с клятыми москалями осилили продержаться без российской продукции аж 6 месяцев. Литва прекратила регулярный импорт зерна в мае 2023-го, а в июле того же года была последняя поставка. Первая с того времени поставка произошла в феврале. Было ввезено 12 200 тонн на 1 950 000 евро. Одновременно нарастила импорт Латвия, которая в конце зимы купила у России 58 800 тонн зерна на 10 миллионов евро против 52 600 тонн на 8 700 000 евро месяцем ранее. В целом страны Евросоюза приобрели в феврале 92 600 тонн российского зерна на почти 17 миллионов евро. Напомним, Евросоюз в целом резко нарастил импорт российского зерна в сентябре 2023-го. Рост составил 22% месяц к месяцу и 10 раз год к году. После этого отечественные аграрии снова вошли в топ-5 поставщиков зерновых на рынок ЕС. Виктор Орбан je otvoreno, jasno, direktno rekao celoj Evropskoj uniji, ovo što vi radite je korak ka trećem svjetskom ratu. Vi gurate celu Evropu, NATO pakt u direktan sukob sa Rusijom. Viktor Orban je, odnosno Mađarska, jedina zemlja Evropske unije koja je glasala protiv ove rezolucije. Dokaz da postoji popravni je upravo Mađarska. Znači, s Mađarskom smo imali uvek i u prvom i u drugom svjetskom ratu sukobe. Evo, u ovom trećem svjetskom ratu imamo ih kao prijatelje. Shvatili su da jedna pogranična zemlja, kakva je Srbija, treba da bude prijateljski nastrojena. Shvatili su zato što iza Srbije stoji Kina, Rusija, Indija, zemlje BRICS-a. Ono što je meni vrlo zanimljivo je, na primjer, reći da je Turska pre dva dana na 52 strane proglasila strategiju opšte mobilizacije. Da li se Turska sprema za rat? Da li se Grčka sprema za rat? Da, Grčka, izvinjam se, Grčka je najavila reformu kompletne vojske. Reformu kompletne vojske. Vidite da je Grčka sada ovaj put, iako je bio plan da glasa za rezoluciju, bila uzdržana. To su bili veliki pritisci. Naprimjer, jedan od većih pritisaka gde sam ja imao prilike da vidim je poruka makedonskog predsjednika, koji je dobio direktnu poruku da mora da glasa za rezoluciju. I vi ste u pravu. Vi imate predsjednike država koji ne treba da budu tu, koji su marionete, koji nemaju kičmu, koji nemaju hrabrosti. Ja sam s početka ove emisije, možda nisam bio dovoljno jasan, ali bih volio da budem non-stop sve jasniji i jasniji. A to je da mi u našim redovima moramo da očistimo autošoviniste. Da moramo da sprečimo nevladine organizacije da nam ponovo uvedu 5. oktober. Da sprečimo gruzijski scenariju. Da, ka čemu idemo? Gruzijski scenariju, evo, spomenuli ste, je nešto što se sviđa u ovom trenutku i Mađarima, što se sviđa, malo pre ste spomenuli, Tursku. Mađarima, jedni i drugi su najavili da će uvesti zakone. Ovdje je interes. Znate šta da vam kažem? Vi imate sada situaciju u Gruziji koja je došla do eskalacije, koja je došla do građanskog rata. Tu se vidi model CIA kako funkcioniše. A neverovatno je da je opet naš čovek umešan u gruzijsku revoluciju. Isti onaj koji 5. oktobra pravi ovde priču sa otporom. Oni su rekli da će Gruziju da izbace sa evropskog puta. A šta će onda, evo spominjemo sad Mađarsku, šta će da urade sa Mađarskom? Šta će, uvede taj zakon? Pa, upravo da vam kažem, ja se strašno trudim da ne izgovorim ono baš sve što mislim. A mislim da je Orban u velikoj opasnosti, to životnoj. Da smo svedoci da ove posljednjih nedelja imamo priču iranskog predsjednika. Pa ste, Iran šalje raketu, šalje satelite, a nama pričaju u svetu kako je se pokvario helikopter. Pa koga lažu, bre, oni? U kom svetu mi živimo? I vi znate da je pri 4 dana usvojeno u Nemačkoj da se pedofilija više ne smatra pedofilijom ako trgujete fotografijom maloletnih lica. I da neće više odgovarati. I nije krivično delo, nego prekršaj. O čemu pričamo mi? Gde se mi nalazimo? Ja sam malo pre došao ovde ljut, zato što ne iz ugla pozicije i opozicije, ne iz vlasti i opozicije, nego što nismo uspeli da se ujedinimo oko rezolucije, gde ne shvatamo kriznu politiku, gde ne shvatamo da ovo nije stvar priče demokratije. Ovde demokratije više nema. Na koju demokratsku državu mi treba da se ugledamo? Na američku, da su izbori namešteni. Na koju? Izraelsku.
Koju, čiju demokratiju mi treba da se ugledamo? Mi nikako da shvatimo da imamo kriznu politiku u kojoj je potrebno da se ujedinimo u određenim situacijama, gde moramo da zgazimo autošoviniste, gde moramo da proteramo 21 nevladinu organizaciju. Juče gledam inicijativa za mlade, ne znam kako se zove već, koja priča 20 minuta na jednoj televiziji koja se emituje u Srbiji, koja je pravda i priča o tome kako ovo što se dešava sad u rezoluciji mi treba da priznamo. Koji mlade oni predstavljaju? Gde su ti mladi? Gde su ti mladi? Zašto ona to priča iz SAD-a? Znači, izvini, samo da završim ovaj deo priče. Mislim da ovde je bila poruka treba se okupimo iza srpske zastave. Pa vidite, muslimani iz Raške oblasti su ogorčeni sa ovom pričom. Vi imate tri muftije koje govore o tome da ovo nije trebalo da se desi sa Srebrenicom. I da ovo nije trebalo. Ne zato što oni ne misle da je to bio zločin. Naravno da misle da je zločin. 50 Srba je osuđeno za taj zločin. 700 godina zatvora su dobili. Ali niko nije dobio, nijedan grčki državljanin nije dobio koji je učestvovao u streljanju. Nijedan engleski nije dobio koji je učestvovao u streljanju ljudi u Srebrenici. Pa što krijemo to? Što to ne kažemo? Da, to su jasne stvari, jasne poruke. Ono što nije jasno kada pričamo o velikim događajima jeste ono što treba da se desi u Švajcarskoj vezano za pregovore oko sukoba u Ukrajini. Договоры должны строиться на справедливом учете озабоченности России в сфере безопасности и исходить из новых территориальных реалий. Запланированная на июнь псевдомирная конференция в Швейцарии является продолжением предыдущих провальных встреч, состоявшихся в Копенгагене, Джидде, на Мальте и в Давосе, и никакой добавленной стоимости в принципе не несет. Основу обсуждения на этой сходке составит так называемая мирная формула Зеленского, что в ходе заседания Совета Безопасности на прошлой неделе подтвердил нам всем представитель киевского режима. Киевский главарь не скрывает, что главная задача встречи – выработать оторванный от действительности ультиматум, который впоследствии будут пытаться навязать нашей стране. Разумеется, все эти усилия будут тщетными. На конференции у Швейцарской, относно на переговоры, как их они зову, осведомился и господин Лавров. Подумаем, что я рекал. Есть у нас возможности получать информацию, которая обычно не предназначается для опубликования, оглашения. В конце апреля, обсуждая с иностранными послами в Киеве вот эту вот затею со швейцарской конференцией, по оценке некоторых участников, Зеленский большую часть времени сумбурно импровизировал на повышенных, почти истеричных тонах и требовал поддержать свою формулу мира как средство заставить Россию встать на колени. Вот человек, когда он не чувствует необходимости контролировать себя, он говорит правду. Вот. Так что те, кто сейчас находится под обхаживанием, под давлением, с призывом приехать в Швейцарию и создать массовку, поучаствовать вот в этой семейной фотографии, чтобы потом говорить о широкой поддержке форумов Зеленского, должны понимать, куда их заманивают. Их заманивают поддержать ультиматум, который потом предъявит Россия. Москва и Минск остаются посвящены яченню интеграция. НАТО прибавляет террористы с Близкого Востока в Украину и увеличивает сайбер-напады. Русская застава виори се и в освобожденной Клещевке. Американское оружие веце користит за цивильные цели в России. Vojni obaveštajci Ukrajine umešani u teroristički napad u Krokusu, potvrdio direktor Federalne službe bezbednosti. Evropa se priprema za rat sa Rusijom, preispitujemo ulogu Mađarske u NATO. Priča o pregovorima bez Rusije, priča u kojoj treba da počnu pregovori, ali nema Rusije. Priča o pregovorima gde u istom danu Nemačka šalje nove Leoparde u Ukrajinu, završena obuka ukrajinskih pilota na F-16. Kakva je to priča o pregovorima? Gledajte, oni nemaju varijantu B. Imaju varijantu A da pobjede ili da eventualno rane Rusiju, a oni će se polako prebacivati na Bliski Istok. Oni imaju namjeru da im nanesu takve udare da Rusi ne budu u stanju da intervenišu na Bliskom Istoku.
Na strateškom nivou Ruska federacija je dobila rat u Ukrajini. Oni sad glumataju, pričaju. I oni, zato što nemaju varijantu B, on će ići sa varijantom A po svaku cijenu, normalno, dok ima ko da to sluša. Po mom skromnom mišljenju, on će uključiti i Poljsku, i Rumuniju, i Nemačku, i u zadnjem momentu će se izvući Francuzi, možda će jedan dio snaga poslati, a Englezi po starom pravilu će ove napucavati, a on će se izvući. Što znači uključiti, izvinjam se? Pa uključit će da napadnu Rusku federaciju ili direktno. Da uđu u Ukrajinu. Direktno da uđu u Ukrajinu. Poljska? Pa nije slučajno ovo taktičko nuklearno oružje raspoređeno u Poljskoj. Ova tjesna veza između Bjelorusije i Rusije. Rusi su im jasno rekli šta će uraditi u slučaju napada. Avioni F-16 ne mogu da riješe ništa. Tenkovi još manji. Ovo je rat raketni. Prvi svjetski rat je bio rat tenkovima. Drugi svjetski rat je bio avionima i na moru. Sad je raketni rat. Imaju superiorne oružje i naprednije tehnologije Rusi od Zapada. Koji su to? Cirkoni, kinžali, avangardi. Evo samo jednog primjera. Cirkon ima brzinu 9 mahova. Ima putanju koju protivvazdušna odbrana ne može dovoditi. Patriot, baterija jedna košta 1,1 milijardu dolara. A Zelenski u početku traže 15. Ni manje, niše 5. Pa 17, pa sad bi bio zadovoljan sa 2. Ali oni su pokazali koliko su moćni kinžali kad su probili bunker dubine 186 metara kod Kijeva. 186 metara. Pazite, jedna raketa od milion može da uništi nosač aviona od 5 milijardi. Nije važno koliko se izdvojio para, nego kakav je kvalitet neožaj. Avangard ima brzinu 25 mahova, to je 30.000 km na sat. Razvija temperaturu 4.000 stepeni, to je novo agregatno stanje plazma. I ne može lasersko oružje mu uništiti. Ubačeni su sistemi S-500, sistem S-550. Ovi ne mogu da se pomire da moć dijele s nekim ti centri moći. A ja tvrdim da je Njemačka potpuno instrumentalizowana i njihov bio plan izbaci Rusiju iz Europske unije, ubaci Sjedinjene Američke Države u Europu i napravi uvuci Ruse po svaku cijenu u rat s tim da Rusi na duže staze neće moći to da izdrže. Profesor, jedno je biti poslušan do te mere da uvedete sankcije, do te mere da pošaljete deo oružja, da uradite takve stvari, ali biti poslušan do te mere da uđete direktno u rat za koji vidite da ćete da izgubite. E, ali pogledajte, kad su ti političari ucijenjeni, to je sve politički inženjering. Vi nemate ni jednog tamo političara koji je, što bi rekli, dobijen glasanje. To je sve. Evo, recimo, u Njemačkoj sad planiraju. Ako ova trojka siđe sa scene, oni spremaju CDU. Predsjednik CDU je Merz. A Merz financira ga BlackRock, a Trump je štampuo 2017. 10.000 milijardi. Tako se to radi. Šupim parama, osvajaš. Recimo, Scholz je ucijenjen. On nije čak ni predsjednik svoje partije. Ima neke ucijene u Hamburgu i tako to razmišlja. Tako isto u našem okruženju. Nijedan ovaj establishment u našem okruženju nije izabran kako Bog zapovjeda. I to je suština. Ajmo vrlo na Crnu Goru. Šta se zna? Evo samo primjer jednog u Crnoj Gori, koja je vrlo interesantna. Ovaj Spajić koji je sada predsjednik vlade je povukao kredite u Evropske centralne banke 870 miliona dolara. Dao je NATO paktu 240 i da bi napunio budžet, a odatle je formirao pokret Evropa sad. A šta onda pokušavaju s ovim pregovorima da dobiju? Da kupe vreme više ne mogu, to je priča koja je ispričana. Nisi racionalan. Nema tu racionalnost. Tu ideš, pa dok svaka imperija u svom zalasku nije bila racionalna. Tako su i padale imperije. Ideš, nemaš drugu varijantu. Nema tu, mi to veličamo Zapad. On je izgubio potpuno racionalnost i nema modela. On se ili mora srušiti, ili ako ova nova vlast dođe u Americi, ne samo Trump, nego ta druga oligarhija, da se povuče na sjevernoamerički kontinent. Znači, nas tek to očekuje. Samo, daj Bože, da se oni ne zadrže na Balkanu ili na takozvanom zapadnom, ne znam ni što ga tako zovu, na 200.000 km kvadratni, oni negdje moraju da poentiraju. A to što je priča oko Leoparda, oko Abramsa, oko Cezara i tako dalje, to je priča za malu djecu, to su im oni pokazali. Gledajte, niko neće da kaže, 600 aviona im je Ruska federacija srušila, 300 helikoptera, pa izračunajte koliko je to. A druga stvar, bruto domaći proizvod ne znači ništa. Ruši im se američka ekonomija jer imaju ogroman javni dug. To je suština. Oni ovaj javni dug ne mogu ispeglati bez rata. Do sad im je to išlo. Kad smo kod rata, da vidimo šta se dešava na
području zone sukoba. Повернись. Затери куртку. Лег на землю. Руки за спину. Третий осмотр. Принимаем. Да. Все, новая жизнь начинается. ЦК Зелинского. Всякой херни ты военной. Чуть-чуть такое. Добра. Это же война, да, они изначально, да, отправляли много оружия, да, чтобы они не отправляли, да, войну мы выиграем, да, шайтанов добьем, там, это, не, нацистов не будет, там, чем больше, да, будет длиться война, тем меньше станет шайтанов, да, это как раз, да, мир очистится от шайтанов, да. Какие судьбы Зеленский будет после как он? У меня мечта посадить Зеленского дом, подвал в наш Чечне. Ну, видели смо у првом делу прилога доста храброго украинского војника који успео да украде тенки и да пређе на руску страну. Видели смо и желју Кадирова везано за Зеленског и сада да видимо како је то од позиције миротворца Зеленски успео да дойде до позиции скоро диктатора. От президента-миротворца до президента, который должен покинуть свой пост всего за 5 лет. Срок полномочий Владимира Зеленского подошел к концу. Давайте вспомним, как человек, обещавший мир в Донбассе, привел свою страну к краху в результате опосредованной войны с Россией. Вот как все начиналось. Дорогие народы, протягом своего життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Но украинцы больше не улыбаются, хотя Зеленский и обещал положить конец конфликту в Донбассе. Я считаю, что вообще все, вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь. Uh-huh. Вообще все. Uh-huh. Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы, вот наша цель. Сохраним людей. Поэтому любой вариант, мы туда пойдем, мы армия, я убираю. Придется говорить. Ну, придется говорить. Мы хотим, не хотим, через себя, хоть чертом лысым, готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Первый шаг – прекратить стрельбу и развивать свою страну. Однако Зеленский этого не сделал. Наоборот, он отказался от выполнения Минских соглашений, приведя страну к вооруженному конфликту. И даже когда представилась возможность остановить кровопролитие в ходе переговоров в Стамбуле, Зеленский поддержал лондонскую верхушку, в том числе бывшего тогда премьер-министром Бориса Джонсона, тем самым отправив сотни тысяч украинцев на верную смерть в интересах Запада. Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати. И давайте будем просто воевать. Все больше украинцев бросают на передовую. Буквально в прошлом месяце Зеленский подписал новый указ о мобилизации, превратив Украину в тюрьму под открытым небом. Однако Запад закрывает на это глаза, поскольку для него жизнь украинцев справедливая и небольшая цена.
So it is very much in our interest to support Ukraine because they are fighting this war. We're not fighting it. So I think we have to engage also in the dialogue with our American colleagues and friends because they have the same interest. In a way, of course, supporting Ukraine is a very cheap way to make sure that Russia with this regime is not a threat to the NATO alliance. Именно так, по мнению Запада, выглядит по-настоящему независимое и демократическое государство. Никакой оппозиции, никакой свободной прессы, никакой возможности призвать власти к ответу. Проблема в том, что Зеленский отменил выборы, святой грааль западной демократии. Мы должны визначитись, что сейчас час обороны, час битвы, от которой зависит доля державы и людей, а не час вкидов, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. Рейтинг Зеленского стремительно падает. Он терял поддержку народа на фоне роста популярности теперь уже бывшего главнокомандующего ВСУ генерала Валерия Залужного, что, вероятно, объясняет, почему тот был отправлен в отставку и затем назначен послом Украины в Великобритании. А теперь легитимность Зеленского ставят под сомнение даже западные СМИ. Более того, по словам российского президента Владимира Путина, легитимность Зеленского может стать проблемой в случае подписания каких-либо мирных соглашений в будущем. На этот вопрос прежде всего должна ответить политическая и правовая система самой Украины. Там в Конституции есть всякие варианты. Эту оценку, конечно, прежде всего должен дать Конституционный суд. И вообще сама, даже сказал бы так, политическая система самой Украины. Но для нас это, конечно, имеет значение. Так что на данный момент будущее кажется весьма неопределенным. Около 50 стран зарегистрировались для участия в мирной конференции по Украине в Швейцарии, однако Россию на это мероприятие не пригласили, что заставляет задуматься о том, насколько Запад действительно ценит свободу и демократию. Стив Суини, РТ, ДНР. Пугунчик, как дошло до того, да человек, который важил за, может, в том трудку наивечег или наипожельнег миротворца, дойдет до того, да буквально негови люди беже сад са линии фронта, да поедини лидери, чули смо Кадирова, имају желју да га стрпају у подрум, како он каже. Велика промена се десила у кратком времену. Па, сви ти владари које су постављени од стране тог колективног запада који управља са њима, они су потрошна роба и они су фигуре у тој некакој игри коју они воде. Значи, не треба уопште, већ смо мало припричали о лидерству, али не треба уопште да озбиљно схватамо те људе као да имају сами моћ да одлучују о неким стварима. Они се доводе кад треба завршен неки посао, кад то прође, они их отпуштају. Значи, то је један модел по коме Запад функционише. Значи, за њих су сви други потрошна роба у стваримању собствених интереса. Samo da jednu stvar ponovo vratim, i ono glasanje u Generalnoj skupštini i ova konferencija koja će biti u Švajcarskoj, to je vojničkim rečnikom smotra. Znači, vladari žele da postroje svoje poslušnike koji će izvršivati, da znaju ko je tu sve na broju, na koga mogu računati. Meni je drago da vidim da se taj broj polako osipa. Da je sve više onih zemalja koje pod utiskom onoga što je Rusija uradila u Ukrajini, inače njenog otpora i njenog, zajedno sa Kinom, nastojanja da se preoblikuje svet u drugom pravcu, dobijaju nekakvu kuraž i oni se osmeljuju da ispolje sobstveni interes i da se jednostavno suprotstave tome. I ja očekujem da će to biti. Zapad sad pokušava da konsoliduje onih svojih 14%. Tako da on će se na to koncentrisati. Ljudi poput Zelenskog, oni će otići u prošlost, ostaće jedna strašna fleka na licu Ukrajine, jer su doveli do propasti možda i države, do stotina hiljada ljudi koji su nestali. Ali Zapad uvek ima drugu i treću garnituru. Znači, oni vrlo studiozno pristupaju tim operacijama. Ja sam svojevremeno pričao o tim contingency planovima koji oni imaju za svaku zemlju, uključujući našu i svaku drugu, gdje oni na mesečnom nivou ažuriraju situaciju kakva je politička, ekonomska, gledaju kakvi su njihovi interesi i šta bi trebali da rade, koga da podrže, koga da ne podrže, koga da promene i tako. Znači, to je njihov manir. Male zemlje
ili malobrojne zemlje, mislim male po ljudskom potencijalu i ekonomskoj snazi kao što je naša, moraju naći načina da se suprotstave u tom svijetu. Jednostavno, budućnost pripada samo slobodnim narodima i slobodnim državama. A da se vratimo na trenutak na ovo što je pričao profesor malo pre u tom odnosu snaga u tim planovima koje ste sad rekli za dalje, kakva je šansa da zaista ove zemlje kao što su Poljska, Rumunija, Baltičke budu gurnute direktno u sukob sa vojničke tačke gledišta? Ja se uglavnom baziram na činjenicama i baziram se na racionalnom. I ja ne vidim način i razlog zbog koga bi se neke zemlje poput Poljske uključile u taj sukob. Ali smo bili i svedoci da u mnogim stvarima koje su se desile nekakav iracionalni faktor ili čak neka zla namera postoji da se izazove neki sukob, da se stvore nekakve žrtve, da se dovede do nekog konflikta. Iako to nije bilo neophodno, nije imalo nekakav rezon. I ja zaista ne vidim možda sa 39. nego više sa 1914. godinom sad neku analogiju u trenutku kad su te neke sile, ala Nemačka, u stvari Nemačka je ključna bila, Austro-Ugarska je bila njen eksponent, odlučila da započne taj rat. Znači, iz potpuno iracionalnih razloga. Njoj je dobro išlo, mir je vladao u Evropi. Evropa od 1872. nije imala nekakav veliki rat. Razvoj je bio veliki, industrijski, sve. Nije bilo ni jednog razloga da se pokrene veliki rat. Pokrenuo se koji je doveo do sloma carske, nemačke, austro-ugarske, turske, znači do raspada, stvoriranja drugih država. Znači, neko je iz potpuno iracionalnih razloga izazvao jedan veliki rat. To se može i danas desiti. Ja se nadam da do toga neće doći, jer to bi propatili bi svi narodi, uključujući i naši sve, ali ja ne isključujem tu mogućnost. Da, neke izjave, neke odluke kada je u pitanju Amerika, ipak govore da pokušavaju da neke stvari stave na vagu i da odluče šta je za njih dobro, šta loše. Da imamo koja je jedna od njih. Aggression is not terrorism. These are distinct things. Second, the concern, I think, with the SST designation, besides we don't think it actually fits what Russia is doing, is it does run the risk of undercutting some of the multilateral cooperation coordination we've had on sanctions. It would be extremely difficult to reverse if we ever got to the place where there were peace negotiations and that was something that you wanted to put in play in order to get over the goal line. The other real problem is it could interfere with the efforts that we're making, very vigorous efforts we're getting, to make sure that Russia pays for the terrible damage it's done in Ukraine, including the use of its sovereign assets, because those could be tied up in litigation if we have a state-sponsored terrorism designation. A možda ovdje pitanje ne treba da ide u tom pravcu da li Amerika treba da osudi Rusiju kao nekoga ko podržava terorizam, već da treba da ide u drugom pravcu. Ali kada smo kod te pomoći, kod čudnih odluka, da imamo šta kaže Starikov za neke od tih odluka na zapadu. Министр иностранных дел Бербок прибыла на Украину с необъявленным визитом. В настоящее время украинская армия отражает новое российское наступление в Харьковской области. Бербок была вынуждена отменить запланированный на вторник визит в Харьков по соображениям безопасности. Ну, а министр иностранных дел Украины Кулеба просто угрожает Западу, что он прямо им покажет, если что они не сделают. Ну, давайте сейчас послушаем. Не отчаивайтесь, а действуйте. Действие – вот что важно. И пришлите нам системы Патриот. Пришлите нам артиллерию, боеприпасы. Отправьте нам бронетехнику. Позвольте нам поразить любую необходимую военную цель на территории России. Помогите нам защитить наше небо, и вы увидите разницу. Если вы не делаете всего этого, не жалуйтесь на Украину. Если вы не сделаете, я вам... Просто да. Но все-таки Запад явно же не заинтересован, чтобы Украина победила, чтобы она воевала и продолжала. Совершенно справедливо. И поэтому мы видим удивительную синхронность заявлений западных политиков с тем, что требует Зеленский. Что тут является источником, а что продолжением, наверное, сложно сказать. Мне такое впечатление, что они получают какие-то смс-ки или методички с одними и теми же требованиями. Ну вот взять последний пример. Зеленский когда-то говорил, что ему нужно 20 батарей Патриот. Потом он сказал, что для удержания Харьковской области необходимо всего две системы. А две системы стоят 2 миллиарда. А именно о 2 миллиардах говорил Блинкин, когда приехал поиграть,
якобы на гитаре в Киев. То есть, что было первично? Озвучили сумму, и даже Зеленский уже под нее свои требования выставил, либо согласовал заранее, ему объяснили, что то, что ты просишь, это невозможно. Бербок точно так же приехала и играет ровно ту же самую пластинку. Надо дать как можно больше ПВО Украине. И повторяет это, повторяет. Но в целом же, она все-таки представитель партии «Зеленых». Но такое впечатление, что она представитель партии коричневых или, не знаю, даже какого цвета, потому что воинственная риторика тех, кто должен думать о мире, о зеленой планете, о голубой воде, там, о цветочках, да, бабочках, она совсем не соответствует тому, что говорит нынешний министр иностранных дел Федеративной Республики Германия. Imamo veoma zanimljivu situaciju ovdje kada je u pitanju sponzorisanje terorizma. Amerika ne želi, kako kažu, da osude, da stave tu etiketu na Rusiju. A s druge strane imamo veliku raspravu u njihovom i Senatu i Kongresu da po svaku cenu treba dozvoliti upotrebu raketa da se gađaju, a slobodno možemo da kažemo, i civilni ciljevi po samoj Rusiji. Amerika sada pokušava da izazove ono što bi sprečilo izbore u Americi. Znači ono što, na čemu se radi sada je da se ili spreče izbori ili da se izbori ponovo opljačkaju na najbrutalniji način kako su to i do sada radili, jer Trump nikako ne bi smeo da dođe tamo na vlast. Treća opcija je da Trumpa ubiju i to je jedina od tri opcije koje postoje. Znači ono što sada mi smo svedoci, nije samo stvar rakete koje će biti uprene prema Rusiji. Vidite, kako krene priča o tome da se rakete okreću ka Rusiji, tako vam se pojavi neka priča nova, tipa Nova Kaledonija, jel? Koja je na pragu Australije. Ili vam se pojavi to da je trenutno opkoljen Tajvan sa kineskim brodovima. Ili vam se pojavi vest od pre nekoliko minuta da je Rusija raskinula sporazum sa Japanom vezano za nuklearno naoružanje. Ili vam se pojavi vest da Iran treba da proda, odnosno donira program, nuklearni program Jemenu i Siriji. Sve je postalo sistem krvnih sudova povezano i sve je to jedna vrsta šahovskog polja. Svaki put kada neko pomene bilo šta vezano da je upereno protiv Rusije ili protiv Kine ili protiv bilo koje zemlje BRICS-a, vama se pojavi kriza na drugom mestu. E sad, vrlo je zanimljivo reći da smo mi sada svedoci još nekoliko stvari koje se dešavaju, a koje možda nisu u prvom planu, na primjer, nisu u vestima. To je da Nemačka ovog trenutka pokušava da mobiliše strane državljanine u svoju vojsku, tako što im nude državljanstvo Nemačke, tako što im nude određene finansijska sredstva. I ova rezolucija je upravo imala zadatak da muslimane koji su u Nemačkoj, primjeri, jer Nemačka ne sme da reaguje protiv Izraela. I sada su se stvari nekako primirile. Ali se sada regrutuju nova mesa koja bi trebala praktično da odu na ukrajinski front. Sljedeći front koji se pretpostavlja da će biti je Moldavija. Moldavija i Gruzija ovog trenutka premeštaju svoju veliku količinu novca i kapitala iz svoje zemalja u druge evropske zemlje. I ono što je vrlo lepo rečeno, vezano za BlackRock, je da je polovina Ukrajine bila predviđena i namenjena kompaniji BlackRock, koja bi trebala da obnovi taj deo Ukrajine. Međutim, Rusija je zauzela taj deo Ukrajine i uspešno obnavlja i bez BlackRocka. I ono što je najveći problem, čega se sad najviše plaše, evo samo još, to je upotreba kineskog naoružanja koje se već nalazi u Rusiji, koje je već isporučeno Rusiji. I vidite, ukoliko krenu američke rakete ka Ukrajini, imaćete vrlo brzo kineske rakete ka Evropi. Možda će doleteti baš kao što je ona doletela ka Zagrebu, pa sva sreća, eto, nije pogodila onaj studentski centar, pala je tu negde u blizini, ali je to bila opomena i na to nikako ne smemo da zaboravimo. Da, ali opomenu je dobila i Moldavija, malo pre ste spomenuli, rumunski, da li premijer ili predsjednik, nisam siguran, je izjavio da nema Moldavije, nema Moldavaca, nema moldavskog jezika. Tako je. Sve su to Rumuni. I ne samo to, nego što su pre 24 sata proterali ruskog diplomatu. I što Rumunija prvi put pokazuje u svojoj istoriji da se svrstava na jednu stranu
koja neće biti dobra po nju i koja će biti vrlo pogubna za nju. I moram da vam kažem i to da najveće NATO baze, američke baze, jesu upravo u Rumuniji. Da, to što se tiče Rumunije. Ali šta u ovom trenutku najviše plaši Ukrajince? Коли не можна виключати, я це зазначав і раніше, що в тому числі і по Сумському напрямку ворог може в будь-який момент, навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається по Харківському напрямку. Саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, лінію активних бойових дій і, власне, розтягнути сили оборони нашої країни. Знову ж таки, якщо говорити про Сумський напрямок, якщо такі дії ворог вчинить, що ми посилювали і цей напрямок, і застосовували тут туди свої резерви. Поки ми маємо такого сусіда, звісно, що треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. І видимо, да їх плаші воно, що се дешало у пределу Сумске області, але йому каква ситуація на цілій лінії фронту. Izveštaj počinjemo iz Harkovske oblasti, gde je ruska strana nanela velike udare po samom Harkovu. Najmanje 15 balističkih raketa je upotrebljeno za uništavanje železničkih čvorova i skladišta naoružanja. Na samom Harkovskom pravcu nije bilo teritorijalnih pomeranja. Kupjanski deo fronta je veoma aktivan, ali prvenstveno u artiljeriji i avijaciji. Ruska strana konstantno pogađa ukrajinske jedinice i priprema teren za kopnenu ofanzivu, odnosno prodor pešadije. Na limanskom delu borbe se vode oko Belogorovke, gde ukrajinska vojska pokušava da zaustavi napredovanje ruskih jedinica. Na ovom delu ratišta teritorijalna pomeranja su vidljiva između naselja i ovde ruska strana poravnava liniju fronta. Kod Časov Jara ruska vojska nastavlja ofanzivna dejstva i svakodnevno dolazi do ažuriranja karte u rusku korist. Napredovanje je najvidljivije na severnom delu, gde situacija za Ukrajince postaje sve gora. Izveštaji iz Kalinovke nam pokazuju da su ruske jedinice uspele da oslobode veći deo mesta, ali još nema zvanične potvrde. Nešto južnije iz pravca Klišćejevke ka Časov Jaru, ruska strana poravnava liniju fronta sa vodokanalom. Na Avdejevskom delu fronta počele su borbe za naselje Novoselivka, Perša. Ovo je strateški veoma važno mesto i zaočekivati je veliki otpor ukrajinskih jedinica da se ovo naselje zadrži. Imamo veoma zanimljivo taktičko pomeranje kod Krasnogorovke. Ruske jedinice napreduju ka zapadnim teritorijama, pri čemu celo naselje dovode u operativno okruženje. U slučaju da ovaj manevar uspe, Ukrajinci će biti primorani da napuste Krasnogorovku. Gospodine Pukovniče, videli smo šta se dešava u pojedinim delovima linije fronta i, da kažemo, ratišta. Kako vama u ovom trenutku deluje napredovanje ruske vojske, odnosno pravci mogućeg napada u daljoj fazi? Izgleda da je predsjednik Putin lepo to opisao svoje vremeno kad je karakterisao dejstva u specijalnoj operaciji kao krckanje. Vratio bi se na ono što smo malo pre vidjeli, kako Ukrajinci procenjuju eventualno angažovanje Rusa u Sumskoj oblasti. Znači, Rusima skraćivanje fronta u ovom trenutku nije prioritet. Znači, oni imaju resurse da produže front i da time razrede ukrajinske snage što je moguće duže linije fronta. I mi smo to vidjeli i u Harkovskoj oblasti. Ja sam svojevremeno govorio da do početka juna neće biti operacija u Harkovskoj oblasti i očito sam pogrešio. Jer ja sam smatrao da će Rusi koncentrisati tih 70 do 100 hiljada ljudi za jedan veliki udar. Oni su se opredelili za drugu strategiju. Oni su jednostavno sa relativno malim snagama koje su ukupno oko 30 hiljada, a samo je 10 hiljada angažovano. Izvršila je operacije u Harkovskoj oblasti i dovele su Ukrajince u situaciju da angažuju sve svoje rezerve koje imaju i s druge strane da povlače sa frontova gde su te njihove snage bile. Bili smo svedoci 82. vazdušno-jurišne, 35. marinske brigade. Znači, njih su prebacili na pravac Harkova i time su jednostavno dopustili Rusima da uz manje napora ili uz veće efekte ostvare na Avdijevskom i ovom pravcu u Artemovskom uspehe. Ali i tu vidimo da tamo gde se ostvari uspeh, posle tog ostvarivanja uspeha, nema daljeg napredovanja, nego Rusi
nešto čekaju. Dobro, to je njihova strategija. Ja sam o tome govorio prošli put i čvrsto ostajem pri tome. Da je Rusima u stvari razoružavanje Ukrajinaca glavni razlog. Smanjivanje njihove vatrene moći. Znači, ko prati detaljno šta se dešava u Harkovskoj oblasti, vidi da dejstvo ruskih dronova, posebno Lanceta, svaki dan unište do dva ona višecena raketna bacača grad i jedno 4 do 6 artiljerijskih oruđa, akacija ili bilo koje samohodno. Sem juče, izvinjavam se, juče u roku 24 časa uništena su 22 artiljerijska sistema. Jasno. Znači, to je Rusima glavni cilj sad. Oni ih specijalno uz pomoć dronova, znači kontrolišu celu teritoriju, čim vide artiljerijsko oruđe koje se sklanja, ono, kad dejstvuje, ono posle toga menja poziciju, prati, kad stane da napuni borbeni komplet ili nešto, doleće Lancet i uništava ga. Znači, jednostavno, Rusi uništavaju njihova vatrena sredstva, smanjuju njihovu vatrenu moć i onda su normalno slobodniji da mogu da deluju i imamo i ove radare za kontrabaterijsku borbu, sredstva PVO. Znači, Rusija sad u potpunosti ispoljava svoju vazdušnu nadmoć. Jel mislite da će doći do, malo pre spomenuta Sumska oblast, do tog širenja linije fronta i ka Sumskoj oblasti? Rusi su već uspjeli. Znači, angažovali svoje snage ili ne, već je deo snaga prebačen Sumskog i Černigovsku. Znači, jednostavno, duž cijele linije fronta Ukrajinci su razvukli svoje snage, prebacuju ih sa ovih frontova gdje su već do sad bile, strategijsku rezervu već su upotrebili i Rusi idu na to da ih dovedu u situaciju da će jedan snažni udar u stvari dovesti do kompletnog sloma fronta. U ovom trenutku to im nije prioritet i ja tako i očekujem. Znači, nisu ni vremenske uslove, nisu ni koncentracija snaga, međutim, ono što je vrlo važno, to je da vidimo kako ruska borbena moć narasta, a ukrajinska opada. I Ukrajinci imaju još resursa. Znači, ne može se zavaravati. Znači, pomoć im stiže. Oni imaju i dosad dosta artiljerijskih oruđa, imaju municije. Znači, nije to. Sad nemaju ništa. Ukrajinci čak mogu, ja verujem u Harkovskom pravcu, da preduzmu neki kontranapad. Jer Rusi nisu angažovali sve svoje snage. Drugo, Rusi isto koncentrišu u zaleđu fronta jedno 20 km nekoliko grupacija od po 10.000 ljudi. Da li će ih upotrebiti ili neće, to ćemo još vidjeti. I gdje će biti. Ali, znači, Rusi polako dolaze u situaciju da preuzimaju sve poluge borbenih destava u svoje ruke i oni će odrediti vreme i mjesto angažovanja. A hoće li biti nekih pomeranja ili tako nekih akcija koje govorite vezano za Dnjepar, odnosno prelazak Dnjepra? Ja u ovom trenutku ne verujem. Ne. Znači, to je ipak jedna zamašna operacija i prvenstveno iz logističkih razloga. Znači, snage su oslabljene i u Hersonskoj oblasti ukrajinske i tu bi postojali bi šansa za nekako dejstvo. Međutim, to su logistički problemi koji bi zahtevali veliko angažovanje snaga, prevoženje, pontonski mostovi i nešto. Ja u ovom trenutku očekujem da će težište biti Harkovski pravac, ali ne sad. Znači, možda za jedno 20-ak dana, ako Rusi procene da to treba, ili će umjesto toga izabrati par tačaka na liniji fronta gdje će pojačati svoj pritisak, jednostavno tim pritiskom dovesti Ukrajince do sloma. Mislite da nije vreme za direktan proboj? Mnogi analitičari tvrde da je Harkovski pravac, Sumska oblast, sve ovo da se dešava prvenstveno zbog središnjeg dela fronta, Časov Jar, Avdejevka, da će tu biti bez obzira što najduže traje, ali da će ipak tu biti glavni proboj ruske vojske. Moguće, ali kažem, u ovom trenutku nijedna stvar ne ukazuje da je to već jasno. Znači, ono što sam ja očekivao, to je da bi sad, recimo, za jedno 20-ak dana bila formirana ta grupacija za jedan snažni prodor, tenkovske kolone, znači, artiljerijska priprema, baš ono vazdušno-kopnena bitka kako se odvija sve. Međutim, toga nema. To je jedno oprezno nastupanje, to je iscrpljivanje ukrajinskih snaga, to je prosto puste ih da dovedu pojačanja, pa onda tako grupisana bombardu. Ja sam to prošli put opisao kao med. Staviš da se mravi skupe i onda ih mlatneš. Mislite da to se dešava i u Harkovu? Da isto to možemo očekivati gore? Postoji mogućnost, ali još uvijek snage nisu grupisane. Znači, jednostavno, Rusi nisu skupili dovoljno snaga u Harkovskoj oblasti za jedan snažan, veliki prodor. Oni imaju te snage. Gdje će ih upotrebiti i kako, to ćemo još vidjeti. Ali, recimo, kod Očeretina, znači, oni imaju 10.000 pripremljenih vojnika koji još nisu uveli u borbu. Da li će oni biti prema Torecku upotrebljeni ili će ići na jedan oštri prozor prema Ugljedaru da okružete neke snage? Do sad nismo vidjeli te snažne prodore koji se završavaju okruženjima ukrajinskih snaga. Obično ih puste posle velikog pritiska da se izvuku iz tog neke poluokruženja ili što mi kažemo operativno okruženje kad su izloženi vatrenoj ruskoj nadmoći i svemu. Ali ja očekujem da će uskoro ćemo biti svedoci i tih stvari, da će prvo male se ta okruženja stvarati, da bi se to završilo jednom strategijskom operacijom. Slične akcije rade i službe bezbednosti Rusije.
prosto puste da neke informacije prođu i onda pojedinca ili celu grupu uhvate na delu. Мы задерживаем порядка статьи 91-92 УК Российской Федерации по подозрению в совершении преступления, присвоенном части 1 статьи 1 прим. 1 статьи 205 прим. 1 УК Российской Федерации, то есть подозрение в совершении финансирования терроризма. Вступила в контакт с помощью Telegram со спецслужбами Украины. По ихнему заданию я осуществляла сбор и передачу информации, координат подразделений ВС России. Я присоединился к проукраинским телеграм-каналам, где на меня вышли украинские спецслужбы и отработали мне задание по сбору информации о месторасположении силовых структур Российской Федерации. Sve ove akcije koje se dešavaju prvenstveno po dubini ruske teritorije, ali opet kažem prvenstveno vezano za Krim, je jedna vrsta osvete Zelenskog. Dobro, on može toliko razrušati, je to že понятно. Zlomno skrepja zubami, on mstit, bukvalno tak. Мстит крымчанам за сделанные ими в 2014 году выбор в пользу будущего с Россией. И за то, что этот выбор был подкреплен не только эмоционально, не только твердостью решения тогда, в 2014 году, но и ежедневной кропотливой работой, настоящим трудом по отстаиванию этого выбора совместно с Россией. Скажу сюда... Terorizam ne može da dobije rat, ali podaci govore da sam NATO pakt je zaslužan za veliko prebacivanje raznih terorističkih jedinica u samu Ukrajinu, da deluju na teritoriji i Ukrajine i Rusije. I vidimo, ovdje Marija Zaharova spominje osvetu Zelenskog, pa najopasniji su oni koji deluju u samoj osveti. Da. Najopasniji su oni koji pokušavaju da taj terorizam prebace kroz, na primjer, laboratorije koje i dalje funkcionišu, na primjer, u Gruziji. Jedna od stvari koje su sada uradili u posljednjih 30 dana je aktiviranje tih laboratorija, biolaboratorija, pričamo o njima, koje se nalaze u Gruziji, koje su okrenute ka Rusiji. I Rusija zbog toga i počinje preventivno deluje, na primjer, i prema Gruziji, prema drugim zemljama koje se nalaze u okruženju. Taj bioterorizam koji ima prilike da smo čuli do sada, bar jedno 50 puta u ovoj emisiji, gdje su se pojavljivali dokazi o svemu tome, podržava NATO i podržava Evropska unija. I to je ono što za nas, obične građane, je nevidljivo. Mi stalno pričamo o raketama, ne govorimo o onome što se zaista dešava na frontu, gdje vi imate front koji je otvoren prema Rusiji, a koji nije samo front koji imate prilike da vidite ovdje u Ukrajini. Osvrnuo bih se na onaj deo priče koji ste rekli malo pre, prikazali onaj prilog hapšenja onih terorista koji komuniciraju preko Telegrama. Vidite, osnovna glupost onih koji se bave terorizmom je komunikacija preko Telegrama. Telegram aplikaciju je napravio Snowden. Ključ Telegrama, znači ključ onog ko može da otvori i da vidi prepiske svih koji se nalaze u Telegramu je upravo Snowden. A Snowden se nalazi u Rusiji. I Rusija je to vrlo lepo i vešto namestila, tu priču, kao zaštićenu chat komunikaciju koja zapravo provlači kroz algoritam i taj algoritam nepogrešivo ih pronalazi, procenjuje po IP adresi i pronalazi gde se nalazi. Ovo je ujedno upozorenje i svima onima koji u Srbiji misle da bilo šta što komuniciraju preko Telegrama, a da misle da to bezbedonosne službe ne vide
i ruska i srpska debelo se varaju. Jer i ruska i srpska službe rade i funkcionišu zajedno. Kao što i srpske službe funkcionišu sa američkim službama, izraelskim i tako dalje. Ali mislim da imamo malo bolji odnos komunikacije, odnos saradnje sa ruskim, Ruskom federacijom i njihovom službom bezbednosti. Ono što bi samo još dodao za kraj, a to je da, bar ovog dela mog izlaganja je, da u nekom narednom periodu ćete imati vrlo brzo, zapravo ćete imati priliku da vidite novo naoružanje koje će se pojaviti na frontu, a to je korišćenje lasera. Mi do sada imamo prilike da vidimo taj laser u različitim snimcima, ali ono što će Rusija pripremiti i ono što će biti veliko iznenađenje za NATO koji ulazi preko različitih struktura na front je uništavanje njihovog naoružanja putem lasera koje do sada svet nije imao prilike da vidi. Oni koji se bave naoružanjem, koji se bave istraživanjem znaju o čemu pričam, ali se do sada on još uvek nije upotrebljavao. To bi značilo da su Rusi uspeli da reše najveći problem vezano za laser, a to je napajanje. Tako je. Rusi su to rešili. Rusi su to pokazali na jednoj vojnoj vežbi koja se nije obelodanila i nije se još uvek videla u svetu, ali verujte mi da ćete vrlo brzo imati prilike to da vidite. Čak postoji jedna teorija, možda je teorija zavere, ne znam, da je iranski helikopter oboren upravo tim laserom, da to nisu radili Rusi, naravno, jer to nije njima bilo u interesu, i upravo od tri helikoptera, jel? Oni su pogodili baš ovo jedan, a ovo dva, to nisu primetili da je ovaj treći pao, nego tek kroz neko određeno vreme. Priča za malu decu, ali mi nismo zapravo još uvek svesni do kog stepena nivoa naoružanja su došli Rusi, koliko su daleko otišli. Još jednu stvar bih samo molio da prokomentarišete tursku izjavu da, da su predstavnici Kijeva tražili da se na njihovoj teritoriji stacionira nuklearno oružje. Da se na čijoj teritoriji? Ukrajinskoj. Da oni dobiju nuklearno oružje koje bi, naravno, kao sredstvo odvraćanja. Da. Pa slušajte, onaj prvi koji bi isporučio, ako bi to bila Turska, onda bi to bilo po onom predanju koje smo imali prilike da čujemo 100 puta da će Turska nestati onog trenutka kad Rusija krene u konačni obračun. Ne, nisam rekao da bi Turska isporučila, da. Nego Turska iznala taj podatak, a njihove Turska informacije iznala... su u poslednje vreme poprilično... Pa da, ali Turska iznosi podatke, a uglavnom u svim tim podacima ona i takako učestvuje i kreira ih, jel? Kao što pokušava da je kreira kroz priču Kosova i Bosne i Hercegovine ili drugih zemalja da je kao iznosi informaciju, a zapravo ona stoji iza toga. Turske službe su vrlo moćne u toj priči i naravno da niko nije naivan i da taj ko iznosi, to je kao ono u onim mafijaškim filmovima, one koje ti prvi izjavljaju saučešće, upravo je taj poručilac ubistva. Kada je u pitanju oružje, u ovom slučaju kada su u pitanju rakete, postoji jedan problem u letu rakete koji se sastoji od samo par sekundi, ali je veliki problem, da vidimo o čemu se radi. Особливо на Заході, щоб більше не було цих реверансів російських ракет, які залітають на територію Польщі на 39 секунд, потім повертаються і в стрію б'ють по нашим газосховищам. Ракети прилазять, як кажуть, преко Польське, вертаються в Україну і уніштовують газне построєння. І то є великий проблем за саму Україну, не саме газ, а й комплетна енергетична інфраструктура. Далеко не первый год мечтает сама обеспечивать себя газом. Притом первые масштабные проекты такого рода были еще при Викторе Януковиче в годах в 2011-2012. Но с тех пор мало что изменилось. Приходят новые власти, все еще мечтают о полном самообеспечении газом. И единственный реальный метод, который действительно работает для самообеспечения Украины, это сокращение собственного спроса. Если посмотреть с начала 90-х годов, когда Украина получила независимость, то к настоящему моменту спрос на газ сократился в 5 раз. А за период с 2008-2009 годов спрос на газ сократился более чем в 3 раза. Собственно говоря, уже к 2013 году Украина недосчиталась порядка 15-20 миллиардов кубов спроса.
который был еще в нулевые годы. То есть происходила депопуляция, происходила деиндустриализация, и эти процессы просто ускорялись за последние годы. Понятно, что свои коррективы внесли и события, связанные с СВО, но по большому счету процесс принципиально мало чем отличается. Сокращается спрос, добыча остается примерно на том же уровне, на котором она была вообще все годы независимости Украины. И получается, что в какой-то момент сокращающийся спрос встретится с текущим уровнем добычи, и все, Украина таким вот нехитрым образом сможет полностью удовлетворять свои потребности. Правда, прямо скажем, хотели они не этого, хотели они добычу увеличить, даже, может быть, экспортировать какой-то газ, но это вряд ли сможет произойти. Если мы говорим о транзите российского газа через территорию Украины, то присутствие Европейского Союза в рамках таких переговоров не является необходимым. В последний раз, когда заключался ныне действующий контракт, Евросоюз действительно неким образом участвовал в этих переговорах, но, скажем так, как сторона, которая предоставляла площадку и пыталась своим посредничеством как-то помочь продвинуть эту тему. Тему заключения контракта. Новый контракт может вообще не заключаться между сторонами. Вместо него может действовать аукционная система взаимоотношений. То есть Украина еще в 2019 году хотела, чтобы с ней перешли на аукционную систему, которая заключается в довольно банальной вещи. Оператор газотранспортной системы Украины, это название компании, организует аукционы, на которые выставляет на определенный промежуток времени, на определенные сроки, определенные мощности газотранспортной системы. Ну и маршруты, по которым предоставляется прокачка. Приходят на эти аукционы поставщики газа, бронируют эти мощности и в указанные сроки осуществляют прокачку. Притом этими поставщиками газа может быть вовсе не российская компания в лице «Газпрома», а точнее «Газпром-экспорта». Это может быть компания ОМФАО, это может быть компания, ну, допустим, «Юнипер», «РВЕ». То есть любой европейский игрок, с которым российская сторона договорится о сдаче газа на границе России и Украины. То есть чисто теоретически, если резюмировать, контракт может вообще не заключаться, а транзит при этом будет продолжаться, и все стороны будут получать необходимую оплату, необходимый товар и будут осуществлять необходимую работу в рамках этого процесса. Москва и Минск остаю посвящены jačanju интеграция. НАТО прибацует террористы со близкого истока Украину и повечава сайбернападе. Русская застава виори се и в освобожденной Клещевке. Američко оружие веце користи за цивильные ciljeve в Русии. Vojni obaveštajci Ukrajine umešani u teroristički napad u Krokusu, potvrdio direktor Federalne službe bezbednosti. Evropa se priprema za rat sa Rusijom, preispitujemo ulogu Mađarske u NATO. Deo sukoba je došao i do problema, naravno, u energetskom sektoru, ne samo Ukrajine, ovo se preliva i na celu Evropu. Prvo je bilo priče da će Ukrajina dobiti pomoć od Evrope i Evropske unije čak i po tom pitanju, a sad vidimo da ni jedni ni drugi ne stoje dobro. Ajmo da pogledamo kakva je situacija bila u Evropskoj uniji prije specijalne vojne operacije. Evropska unija je trošila 562 milijarde normalnih metara kubnih gasa, a iz Ruske federacije je dolazilo 244 milijarde. 220 milijardi gasovodom i 24 utečeni naftni gas. Onda su to Amerikanci uradili što su uradili, minirali Severni tok 1 i Severni tok 2, kroz koji ide 110 do 120 milijardi normalnih metara kubnih. Samo da napravim jednu paralelu, ne govori, mi trošimo godišnje 2,8 milijardi. I oni su zato ukinuli nuklearne elektrane i termoelektrane i mislili su da će se gasom koji je proglašen da nema opasnosti po životnu sredinu riješiti svoje probleme. Vidite koliki su oni zavisnici. Kada je nestalo toga gasa, i kada su počeli taj gaz zaplaćaju 5, pa čak i do 10 puta više nego imali su fantastične cijene koje nisu prelazile 200 eura za 1000 metara kubni. Što se tiče Ukrajine, Ukrajina je isto kao naš alter, pritisni pa ugasi. Ona nema svoju politiku, kako joj kažu. Kad bi rekli skoči u bunar, ona je skočila u bunar. A vidite, to radi i Njemačka, što znači da ona nije samostalna. I šta se oni radili? Oni uništavaju industriju Njemačke, koja je za prva tri mjeseca ove godine 5% manja nego za prva tri mjeseca prošle godine. A ove godine se očekuje
Porast industrijske proizvodnje u Ruskoj federaciji 7-8%, a porast BDP-a 6,5%. Primjera radi, proizvodnja tenkova je porasla 5 puta, a proizvodnja municije 55 puta. Napravljen je sistem, napravljen je mehanizam, takozvani projekat Rusija. Po tom projektu treba da radi i Srbija. Da napravi projekat Srbija, bez obzira koliko je velika ili koliko je mala. A on počiva na 3 stuba. Na ekonomskom stubu, na socijalnom stubu i na stubu zaštite životne sredine. Ruska federacija je udarila i druge stube. Stub duhovnosti, stub identiteta, stub familije, ovo što kolega Borović govori. Ako mi te stubove u dogledno vrijeme ne postavimo, nama se ne piše dobro. Ali Europska unija nema nijedan od tih stubova, prvenstveno Nemačka, ako pričamo o njoj. Pa Nemačka je pristala zato što je vazal. Nemačka je uvijek sluga bila. 45. godine je razgovarano da li će Nemačka biti industrijska zemlja ili poljoprivredna. Pa je tu Stalin pomogao da bude industrijska zemlja. A naročito je došlo do pada od 2008. godine kad je došlo do velike ekonomske krize. Ruska federacija i Njemačka su imali dosta dobru saradnju do 2008. godine i tada je došlo do raspada kad su se ovi đavoli upetljali, ovi centri moći, i tog momenta je Ruska federacija se prirencala na saradnju sa Narodnom republikom Kinom. A da budemo vrlo realni, 90. godine umalo nije došlo do rata između Ruske federacije i Narodne republike Kine. Pravi razvoj je krenuo nakon 20. kongresa Komunističke partije Kine prošle godine. Sad je ta intenzivna saradnja. Očekuje se da će razmjena roba u ovoj godini biti 300 milijardi dolara. Evo vidite, otvara se i gasni tokovi i naftni tokovi, a nafta je nasušni izvor, posebno u proizvodnji lijekova i farmaceutskoj industriji, industriji plastike. I još jedna borba je za Arktik, na kome je procijenjen da ima 40 milijardi tona nafte. Zato i Rusi daju po beneficiranim cijenima Indiji, iako ta nije saradnja, realno pričamo, nije velika. 67 milijardi, očekuje se da će ove godine dostići 100 milijardi, ipak je to država od milijardi i po. Što znači da nema ona tako razvijenu industriju kao što se priča u poređenju sa kineskom industrijom. Niko nema tako zamah u istraživanju i razvoju kao Rusija, ali imala do sada problem kako da te rezultate istraživanja i razvoja pretoči u komercijalnu praksu, samo su bili veoma unikatni u naoružanju i vojnoj opremi. I sada imate razvoj između Indije i Kine koje će ove godine bez obzira. A laserško oružje, kolega Borović, je korišteno u sukobu između Indije i Kine. I tu su ulogu odigrali Rusi. Znači, Rusi su već to koristili i ja znam da je za 2 dana poginulo 3000 indijskih vojnika, to je magla pokrila. To znači da su veoma superiorni kako ide vrijeme, taj sistem, taj mehanizam lomi. Što se tiče Ukrajine, njima je uništeno 90% termoelektrana. Oni su imali instalisanu snagu u termoelektranama 9000 megavata. Sad imaju 1000 megavata. Kako ćete bez struje, kako ćete bez energenata? Spominjete stalno tu prednost u naoružanju Rusku, pa da pogledamo jedan prilog baš na tu temu. Обороноспособность нашего государства обеспечивают системы вооружения, которые не имеют аналогов в мире. «Циркон» — первая ракета, которая может лететь со сверхзвуковой скоростью и при этом маневрировать в плотных слоях атмосферы. Это многолетний труд наших ученых, конструкторов и военных экспертов, а также большой этап в развитии вооруженных сил, армии и флота. В своем первом бою в 2022 году «Циркон» уничтожил защищенный подземный склад ракетного вооружения в горной местности Ивано-Франковской области. В этом году ракеты также успешно применялись для ударов по украинским объектам. «Циркон» может противостоять самым сложным системам противовоздушной и противоракетной обороны. Сбить ракету современными средствами невозможно за счет высокой скорости и малозаметности. Американские оружейники отстают в гиперзвуке на несколько лет. Существующие наземные и космические средства не способны обнаружить и отследить полет «Циркона». Носители «Циркона» — корабли и подлодки. Скорость до 9 махов — это свыше 10 тысяч километров в час. За секунду ракета способна преодолеть 3 километра. Комплекс поражает цели на расстоянии до 1000 километров. Впервые широкая публика узнала о «Цирконе» в феврале 2019 года, когда о разработке рассказал президент Владимир Путин во время послания Федеральному собранию. Еще об одной перспективной новинке, работа над которой идет успешно и в запланированные сроки, безусловно, будет завершена. А именно, хочу сказать о гиперзвуковой ракете «Циркон» со скоростью полета около 9 махов на дальность более 1000 километров, способной поражать как морские, так и наземные цели.
Помимо гиперзвуковых, Россия имеет на вооружении сверхзвуковые крылатые ракеты наземного, морского и воздушного базирования. Сверхзвуковые скорости лежат в диапазоне от 1 до 4,5 махов. Все эти вооружения в долгосрочной перспективе считаются основным инструментом неядерного сдерживания тех стран, которые считают нас противниками. Они значительно повышают наступательный потенциал вооруженных сил России на Украине, где работают американские зенитные комплексы «Патриот» и другая западная техника. Naravno, cirkon jeste nešto što plaši i Ukrajinu, ali i sam Zapad, odnosno NATO pakt. Međutim, na teritoriji Ukrajine desilo se par eksplozija za koje se postavilo pitanje šta ih je izazvalo ili šta su pogodile. Pizda, blja! Snimajte! Оце прилетіло. Ебать! Готуйтесь до взрыва! О, пішло! Готуйтесь до взрыва, дуже голосно буде! Ёб твою мать! Зараз буде ще! Зараз буде ще один! Зараз ще раз! Ядерна бомба, блядь, то пиздец! Ох, ёб твою мать! Одразу хмари розходяться. Я єбу, блядь. Пиздец. Жесть. Як ядерний взрыв, блин. Грибок. Росте. Я просто в лахні. Я так і думав, що там щось буде пожорстче, блядь, РПГ-шних снарядів. Йобим, блядь, нахуй сюди, на 11 кілометрів, блядь, на робочу заправку. Там каву поп'ємо. Та воно зараз не працює. Тривога. Повір. Жесть. Єбать. Аж вверху, бач, хмара підноситься. Це пізда. Йо, звісно. Єбануться, нахуй. Жесть. Ахуєть. А що тут бахнуло, блядь? Який тут снаряд там мав бути? Ви як хмара підноситься? 150-ка, 125-ка, блядь. Може все оптом пацанам макати. Жесть. Ніхуя собі, блядь. Єбать, я в Бахмуті такого не бачу. Gospodine Pukovniče, kada pričamo o direktnom sukobu, vidjeli smo priču o Cirkonu, znamo priču o Avangardu, Poseidonu, no, tim moćnim ruskim oružjima. Vidimo i bukvalno snimke sa terena. Koliko smo daleko od upotrebe tog najstrašnijeg oružja? Pa to zavisi od toga dokle će Zapad da ide. Ja se divim strpljenju ove ruske strane i kao čovjek koji želi da se sve ovo smiri i prođe što je moguće sa manje žrtava i sa manje problema za celu planetu, nadam se da će neki razum nadvladati. Ali imajući u vidu zaista ko upravlja sa Zapadom i sve, ja na kraju strahujem da će morati Rusija da pribegne i tom oružju, jer oni se neće smiriti dok ne steknu saznanje o čvrstoj rešenosti Rusije da ide do kraja. A Rusija jednostavno mora, se radi o njenom opstanku. Za Zapad to je dobijanje nekakvih prednosti, ekonomskih, geopolitičkih, strategijskih. Za Rusiju ovo je pitanje opstanka. I zato na svakom elementu vidimo kako se ruska vojska transformiše pred našim očima. Od one vojske koja je krenula 24. februara u specijalnu vojnu operaciju,
do današnje, koliko su tehničke stvari, koliko su taktici napredili, koliko se strategijski razvija taj njihov pristup. Znači, kako vidimo da od dalekog istoka, od Kurilskih ostrova, koja su vrlo važna zbog isplavljavanja njihovih nuklearnih podmornica u Tihi okean, znači oni moraju Kurile zadržati, nema govora više sa Japanom o nekim pregovorima. Jer jedna je priča kad ti se pregovaraš sa prijateljima pa se dogovaraš. Kad imaš pred sobom smrtne neprijatelje, ti moraš imati potpuno drugu nekoliju. Ali izvinjam se, gospodin Borović je spomenuo malo pre raskid tog ugovora. Da, ali Japanci su krivi za to. Oni su prvi izašli, odnosno prekršili taj sporazum o naoružavanju. Zato su Rusi povukli potpis ugovora. Normalno. Znači, Rusi to prate. Ali vidimo, znači, od Kaliningrada, sve tamo do Kurilskih ostrova, kako se transformiše ruska vojska i u taktici, i u tehnici, u tim najsavremenijim sredstvima. Ja uopšte u rusku vojsku ne sumnjam. Znači, ruska vojska će postići ono što treba. Znači, važno je samo Rusiji da očuva svoje unutrašnje jedinstvo. Jer sad suočeni sa tim da ne mogu Rusiju slomiti vojno, ona je superiorna i ona samo bira metod kroz što je moguće manje gubitaka, da ostvari neke druge ciljeve, ne daje tome gas da ne bi posljednjih stvari bilo. Znači, na Rusiju će se pojačati pritisak kroz druga sredstva, ta nevojna. Znači, ekonomski probaće da oslabe rusku ekonomiju, da bi izazvali unutrašnje nezadovoljstvo nekako preko tih nekih tajkuna, nečega. Znači, pokušat će da utiču psihološki, propagandno i tako. Znači, ali vidim da Rusija jednostavno nalazi odgovore na te stvari, uključujući i odgovore protiv terorizma i tih stvari. Vidimo i da sve više ljudi u Ukrajini radi za Ruse, zato što sam pogodak u neko skladište ili nešto govori o preciznosti ruskog oružja, ali govori i o preciznim informacijama koje su dobijene o tome kad šta stiže i o čemu se radi. Mi smo toga svjedoci posebno kad pratimo te detaljne izveštaje i tako. Tako da ja ne strahujem za vojnički deo kako će se završiti. Od prvog dana je potpuno jasno da svaka vojna matematika vodi ka ruskom uspehu. Sad vidim da će to izazvati jednu promjenu geopolitičku u planeti, što me raduje, jer će se odraziti i na nas i na druge zemlje, u svakom slučaju pozitivno. Tako da, ja bih voleo samo da Rusi, ovo što je govorio kolega, da nađu načina da su svoju visoku tehnologiju koja je superiorna na planetarnom nivou pretvore i u proizvode koji mogu tržišno da budu verifikovani. Nemoguće je da jedna država koja pravi tako moćne lovačke ili višenamenske avione ne napravi jedan dobar putnički avion. Nego oni kupuju Airbusove avione. Ne kupuju, više napravili su i izbacili su u serijsku proizvodnju. To da ga vidimo u serijskoj proizvodnji pa da nam... Da, krenulo je u serijsku proizvodnju, čekamo samo distribuciju. Koliko je u ovom trenutku opasna ova priča o nuklearnom sukobu, ako ne samo direktno da izazovu Rusiju, već da pokušaju da izazovu Kinu, da pokušaju da izazovu druge sile gde bi možda imali više uspeha? Da vam kažem, nuklearni rat je nešto što mi svi pričamo da može da se desi i on je u svakom trenutku moguć, jel? Pogotovo što ne znamo da li je na kraju Iran, na primjer, dao program Jemenu, odnosno Hutima. Vidite da Huti uopšte ne razmišljaju o tome i ne biraju koje sredstva će koristiti sve dok se ne ispune njihovi zahtevi. Tako da mi ne znamo u kom trenutku ko može da aktivira, na primjer, prljavu bombu. Ono što se malo govori, na primjer, je o terorizmu u Evropi koji može da se aktivira u svakom trenutku upravo kroz tu prljavu bombu. Ili kroz, na primjer, nestanak, ja mislim, bio nestanak oko 30.000 raketnih bacača koji su nestali negde u EU, koji se smatra da su ih uzeli određene terorističke grupacije. Mi treba da se fokusiramo sada ovde, sad evo da se vratim samo na nas, pošto pretpostavljam da je uskoro kraj, da se fokusiramo na jednu stvar da je istina spora, ali je dostižna. Evo, juče ili preključe je direktor Jasenovca centra dao ostavku u Hrvatskoj zbog novo ustaške vlade koja je tamo postavljena, gde se tražilo od njega da kažu da su tamo ubijani hrvatski partizani, odnosno da su ih partizani ubijali. I polako istina izlazi na videlo i treba biti strpljiv samo. Sad time završavamo emisiju. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.